Ovo je jedan gospodin čovjek, molim te, čekaj da se oko odaljim, da te ljudi lepše vide. Pa pogledaj ti to, molim te. Je li, ko je zadužen za ovaj styling? Jer ti to sam ili supruga onako voli? Pa jok, ja to sam. Šta dovatim iz ormara? Šta dovatiš iz ormara? Boga mi ti onako bogat ormar, mogu ti reći. Ono, imaš ti lepih hrpica tu, ono što se kaže. Pa znaš šta, suštinski, ovaj, ja sam ovako casual, ovaj, fazon preko dana, to, trenerka, patike, tako da. Znači, ljudi mogu da te vide u opuštenom izdanju, ti pa dok ideš do pijace, svakog dok ulaziš. Svakog dana. Jer da. Kako reaguju kad se pojaviš negde na nekom javnom mestu, na primjer, ljudi, šta ti kažu? Kakav je to? Pa super, pa ja sam spontan sa njima, no, mislim, normalna komunikacija neka. Da. Ti baš nikad nisi imao nikakve skandale, nikad te nešto nije pratila neka loša priča, da kažemo. U tom smislu, možda neki tekst izašao nekad, nešto što ti se možda nije dopalo, ali generalno si nekako uspeo svih ovih godina da održiš taj neki nivo. Pa ne, probali su to da me pecaju, znaš, na varalicu. Da, teško. ali teško. Šta radiš recimo ovih dana i šta se dešava po pitanju posla? Ej, svašta nešto. Ovaj, trenutno sam preokupiran ovim projektom, moram tako da ga nazovem, Moja kafana. Aha, bravo. Jer ovaj, tradicionalno radim te koncerte već od 5 godina u Domu sindikata, odnosno MTS dvorani. I ove godine sad malo selim tu kafanu iz Beograda i stvarno imam poziva puno. Posle već prve kafane je bilo poziva kad će to da se preseli u neki drugi grad, tako da evo, ono što je sad sigurno dogovoreno, to je 7. i 8. decembar MTS dvorana, 16. i 17. Cirih, koncertna dvorana, 22. decembar Niš, Hala Čajr. Kad si se ti posljednji put zapio u kafani? Pa znaš kako, suštinski ja provodim puno vremena u kafani, ali moram da priznam da sam nekako umeren. Aha, znači postavljaš granicu otprilike. Pa ne, oko mene, mogu da popadaju, ali ja nekako ne forsiram, znaš, ja lagano to. Ti si onaj ortak koji vozi kući na kraju. Ja razvozim na kraju, znaš, izvodim iz kafane i tako dalje. Bravo. Suški, retko mi se desi i ne mogu da se setim poslednjih, stvarno onako, 15 godina, da sam se napio. Dakle, to je uvek onako, mislim, popiješ koliko ti prija. Tačno. Ja se rukovodim tim. Jeste. Reci mi jednu stvar, uz koju pesmu ili čiju pesmu si onako umeo da zaplačeš u kafani ili da razbiješ čašu u kafani? To sve zavisi od situacije i ne može tako. Ne od emotivnog raspoloženja, misliš? Pa da, ne, i od situacije, što kažeš, emotivnog raspoloženja, ko je, sa kim sam u društvu i tako dalje. Da. Šta se tu dešava? Da. Pokojni Šaban Šaulić je recimo jako voleo da mu Aleksandra Prijović peva dok su u kafani. Bilo je onih klipova, gledao sam. Bilo je klipova, da. Ali nekako je ona umela, imala je tu neku žicu da ga pogodi, ono što se kaže, kad mu zapeva pojedine pesme. Šta misliš ti generalno o tom njenom razvojnom putu, da kažem, evo ona je sad jako aktuelna, pogotovo zbog ovih koncerata u Hrvatskoj. Dakle, kako ti komentarišiš celu tu priču oko nje koja trenutno vlada? Ja samo mogu da je poželim svu sreću ovoga sveta i mislim da proda još jedno 5 arena u Zagrebu i još jedno 5 arena u Splitu. Ali vidiš kako je to čudno. Ona je 5 arenu zakazala u Zagrebu, a na primer otkazuju se nastupi pojedinim tvojim kolegama u Hrvatskoj. Saša Kovačević, evo, nedavno su mu otkazali nastup. Gogi Sekulić. Ne znam. Šta se to dešava? Malo je čudna cela situacija. Ja nekako ne... Nemam pristup, kako bih rekao, takvim informacijama, stvarno ne znam, jednostavno, a i ne nastupam. U Hrvatskoj ja sam možda jedini pevač iz Srbije koji nikada nije nastupao u Hrvatskoj. Nikad nisi nastupao u Hrvatskoj? Zašto? Pa ja idem tamo gde me zovu. Jel da? A šta misliš ovaj, evo? Ja sam njemu već poznat, samo i muže, može, on to obožava. Ajmo, pa ajde, dozvoli, ajde. Slobodno možete doći u sred intervjua. Gotovo. Eto ga. Hvala lepo. Bravo, super. Sada smo više pričali. Pričali smo generalno o Hrvatskoj, dakle, malo mi je, sad si me zatekao sa ovom informacijom, da nikada nisam nastupao. Znaš šta, pregovarali smo mi, imao sam ja poziv neki, ali nekako nismo mogli da se dogovorimo, već to traje, mislim. Kako to nije uspjela Nina Badrić da sredi ili neko od tvojih prijatelja? Neće mi imati tu neki stari koji nisu za medije. Ja znam da je Nina Badrić jednom u intervjuu kada je pričala, dala izjavu gde je rekla da su je neke drugarice ili njene, valjda, devojke koje nju slušaju, rekli kako si ti mnogo zgodan, kako si šmeker, frajeri da su zaljubljene u tebe. Imam ja dosta poziva, stvarno, mislim i fanova, jel, na društvenim mrežama iz Hrvatske, ali naprosto nije se desilo. Nije se desilo. Kako bih rekao, ja se ne bavim...
menadžmentom. Ne znam, možda je moj menadžer težak čovjek, pa ne mogu se dogovoriti. Ne znam o čemu se radi. Ali apropo toga, da se vratimo na, na nastup Aleksandar Prijović. Može. Ovaj, i pet arena. Aha. Ovaj, jako je dobro što, što je... Dželan. Aha. Sačekaj, molim te. Sačekaj dva minuta. Sačekaj, ne, nema veze, nema veze. I seći će on to. Da. Ovaj, pojenta priče što si u staroj Jugoslaviji, ovaj, evo ja se izvinjavam, što zvoni. Zove se ovaj, ovaj, u staroj Jugoslaviji su nekako u Hrvatskoj najviše, najviše voleli narodnu muziku. Aha. Koja je dolazila s ovih prostora. Da. I to je tako. Tako je to dugo. A što onda beže od godina? Toga? Što onda nekako, da kažemo... Pa ja to ne znam, sad to je stvarno pitanje za, za njih. Oni imaju neku svoju, kako bih rekao, svoje viđenje te kulturne politike, mm-hmm. da tako kažem. Mm-hmm. I, ovaj, i to je stvarno njihovo. Ja stvarno nemam ništa protiv toga. Svako treba da sluša i da izvodi onu muziku koju želi. I da ne nameće neki svoj stav, možda. Nema potrebe. Ja, znaš šta, ja svaki put kad me pitaju nešto, ja imaš nešto da poručiš nekome da nešto sad ja ovaj, pametujem, to je meni potpuno bez veze, mislim. Znaš, jer ja sad, kada bih ja počinio, ja ne znam šta bih radio. Znaš, ovaj, evo sad, kad malo pre smo bili u emisiji, pa je ovaj, bio i Bane Mujićević i Džejla Ramović, mislim, aha. oni su oboje učestvovali na tim takmičenjima, pobedili tu, to je dupla muka, mislim, ono, znaš. Mm-hmm. Trebaš prvo tu da pobediš, da nekoga očaraš pevanjem tuđih pesama. Tačno. A onda nakon toga tek slijedi zapravo, to je tek, kako bih rekao, tek počinje borba. Tek kad ti završiš to takmičenje. Jeste, da, da jer ti imaš autorski, pa sad neko treba slušati ono što ti prvi put izvodiš. Tačno. Što nisu čuli ljudi. Tačno. Znaš, tako da je mnogo je lakše biti ovaj, cover pevač. Mm-hmm. Generalno, i pevati već poznate pesme. Jest. Znaš, nego nametnuti neke nove, autorske pesme. Da. Ti ćeš na koncertima pevati samo tvoje? Pa ne, no, većina su mojih pesama u mojoj kafani. Mislim, aha. ja na koncertima, naravno, samo moja muzika. Znaš, samo ja sam to morao davno da prekinem, zato što ne želim da razočaravam ljude koji su došli da slušaju moju muziku. Onda ćemo, znači, uživati. Onda ćemo potpuno uživati. Bravo, care moj.